Ako juče ne dođaste, za Boga. Kuj mi juče ne iskaste, imao sam, eto. Pa jeste onomad bili Radosave, za Boga, a? Kome bih ja jedan dao ako vama ne bih? Kome? Evo, evo ti pogledaj. Evo, prebijenog je dinara nema, vidi. Znači nemaš, jeli? Ne, Radosave, očiju mi. Nemam, evo, vidi, a? Pogledaj, da mi lagat ne daš. Dobro, Vukosave, brate, kad je tako, kad nemaš, ajde odav ja. Sjedi. Sjedi, Raško, zećeš. Sjedi, čovječe, davno te vidio nijesi. Sjedio bih, no, nemam kad. Evo si me vidio, Vukosave, pa da idem. Ne, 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 čekaj, molim te. Čekaj. Ovako. Reci Miladinu. Krivo je, Vukosave, što je imao nije. Eto, živi se pojede. Ama, krivo mi je, vala, da se nisu što pisa ne može. Evo, uzmi knjigu, jole, jadar, uzmi. A što ne učiš, more? E, moj, more, moj, more. Lijepo li mi na ujčevinu, oj da ste blagotaju s vama. Vukosava, neka Vukosava. Sjeti, privariti. Ti si ih vaspitala. Ja bi njemu krvi ispod grla dao. Evo, pogledaj, nema, pa šta ću, eto, šta ću. Ako juče ne dođaste, ako juče na um panu nijesam. A imao sam, eto, ne bih da te laže. A danas, veliš, nemaš? Nemam, rale, evo, vidi, ja, ima li? Da, nema. Prazan te kurin, a juče je bilo u njega, eto, ako juče ne dođaste. Bogo ti me, pušti u Kosove. Pušti, brate, nijesmo došli, pa šta mogu? A što nijeste došli? Što nijeste? Pa veća bi mene zaloga bio Miladinov obraz, no što hoćeš drugo. E, hvala ti u Kosove. A nema, jadan, u senu nema obraza ko Miladinov, što je? Nema. Kad on nešto na obrazište, mora mu se dati. Ne mora izgleda Bogom. Da ste juče, eto koliko juče, da ste došli, izbrojao bih bez riječi. A da ti ostavimo koju ovcu u zalog, bi se onda neđe našlo ule. Ovcu veliš? E, velim Bogom. A uzmite knjigu, djeco, za Boga. A uzmite knjigu, jadan. Iđi. Nećete, jel? Ne možete da učite. A možete oku mermelade svaki dan iđe su. Pelca vi jebem. Imam ja jednog čovjeka u selu. Ne bih otkrivo koji je. On mene vazda na zajam dava. Eto, ako hoćete, ako mi je bar zapelo, ja ga, eto, mogu pitati. E, pitaj ga, tako ti Boga. Zapelo je vas, samo što nije on zapelo. E, hoću Bogome. Samo nije duševan ovako ko ja, ili? E, daj Bože da nije. A on mene vas da veli, evo, ko se vetinje, da ti si lud. Ti svakome, koliko si dobar, na obraz davaš. A on na obraz... Nikome ne da, nikome. A ja, eto, kada Miladinu pite, misju mome, pa ja bi krvi ispod grla dao. Evo, odavle, a? E, samo da je za isku. Ne treba nam krv, Vukosave, ne znamo Bogu ni što ovo što imamo, šta ćemo. No sam ja za pare došao. Ako juče ne dođaste, Radosave, brate mili, koji ste juče vas dan bili. Šta ste činjeli? Imao sam, eto. E, odog ja, Vukosave, pa ćemo osad kod tebe juče dole. E, elate. Moje su mi vrata vazda širom otvorena. Nije su, Bogom, za mandalje. E, ne, prostavi se to, nego
Pozdravi mi Miladine, molim. Hoću. Pozdravi mi Mice moga. Hoću, hoću. Ja da molim. E, vidi. Vidi, kad... Puno mi ga pozdravi. Hoću, Đale, pušti me da iziđe više. Kako mi je krivo što juče ne dođe ste... E, smijem li sad tati reći kad dođem kući da mu Vukosav obran sa ovcama mjeri? Sad će Radosav, sad će pare donijet, pa ako treba još to da se kupi, nek se kupi. Ide čovjek svaki dan u Njemačku. Opremit ćemo ga ljudski da nam tamo nos neki da. Ima vala sve što treba, no još za trošak. A bit će i za trošak, da će Vukosav. A onda, ako Bog da, kroz koji dan, na put. Djevojko Milijana, prošetaj se. Gdje si ti doslen, mudro? Bila malo tun u selo. I opet s onom obrenovom volovotkom. Tebe ko da je neko uz nju vezo. Jesam li ti rekla, Milijana? Jesam li? A šta njoj majko fali? A šta joj ne fali? S kim si, taki si. Daleko bilo, Joko, daleko bilo. Ne daj Bože da je tako. Ja bih morao da na tebe ličim. Liči nama baš život na tebe. E, onda mi je zgodan. E, momak sam i ja u svoj vakar bio. Neka što si bio, ono što osta isti. E, što volim kad joj rečem baba. E, moj mišure, mišure. I ona je neka djevojka bila djevojka, a sad baba, tam baba. Lijepa sam ja djevojka bila dok me ti zapadao. Ma nemoj, a ene ti u kuću pljani go sreće što sam te ja uzo. Još od radosti pucaju za kakvog deliju si pošla. To su oni šćeli da vas pobiju. Neka što su pljani i što pucaju. No što mi 5 godina vjerovali nijesu da te uzeg, moja Joko. Nijesu ni mene vjerovali za koga pođo. Šta to reče, ne čupte. Nijesam ništa rekao. Ha, ne, ko da sam ja gluf. E, divno li se sporazumijevamo. Koji vas da doslen? Mrsiš li nešto mrsiš, drobiš li drobiš, ogovaraš li me ogovaraš. Mrsim, drobim i ogovaram, po vas dan nemam preča posla. Stalno nešto kroz žito govori, stalno nešto proboće sebe u bradu. U svaku babu šivarnik ide, štab za prevođenje treba. Ne može ništa razumjeti što ti neko ponoviti neće. Oh, ne struži to staklo na vratima novinama, Joko, kad sam ja u kuću. Ne cičiš njima po staklu. Grđe mi je te jauke slušat, no da mi neko po lobanji struže, jadna. Ko da mi pomogu... Još malo, još malo. Još malo. Pogled, ona uz ovaj ciju kilelek još pjeva. A ja se... Vas naježi me ko da mi neko struju kroz tijelo pušta. A ostavi to, bači, jadno. Samo još malo, Miladine, evo bod. Ona ovo namjerno hoće da mi izludi. Da, namjerno. Hoće baba da uzme vlas u kuću, pa sve proba. E, ništa joj milije nije, no kad sam ja u kuću, da špored šmirgla i vrata, stan na staklo na vrata pere. Ništa od toga. Če god vidi čisto, ona jope trlja dok ga ne istanji. Jedino glibavo ne pere, ostalo me jebavac. Koje nije glibavo? Ko da sam avetna? 20 puta si mi doslen oprala ličnu kartu. 20 puta doslen. Sram je poću šamnik da izvadim novu. Što te sram? Što me sram? Što? Zadnji put kad sam bio vele ljudi, pa dobro, Miladine,
Zna li ta tvoja baba išta da opere osim lične karte? Omaklo mi se, zadnje. Joko, joko, ne struži, jadna postaklo. Ma ne struži, pa svabiću ga jednim roca, atina, ja. Pa ostavite lanje, pa će da mi odrčita. Lanjske su. Lanjske? Lanjske. A nismo, ni mi jučeranji, joko. Uzmi mi šure. Pa vidi kako će biti vrijeme. Valjela bi nam jedna dobra kiša. Ajde. Nema, ođe džedo, vremenu ništa. Nema. Nema. Pa kakve su to novine u kojima o vremenu nema. A vidi ko je umro. Zbog njih i kupujemo kad i gdje ima. Nema, džedo, ni o tome ništa. Kako, nema ko je umro? Nema. A šta ne riš mi ni jedan? U, kakve su to crne novine. U, pa šta ima? Evo, piše da se udala jedna glumica. Neka joj sreće. Šta se sve u novine piše? Ko je muž? Ovo je sedmi, džedo. Pi, jada. Sedmi? Tako piše. Pa ta je dobra zarad. A čija je, falim te Bože? A ne piše to, džedo. Ničija, bogo mi. E, kukala je jatka, sigurno se odrekla. Hajde, baba, vidi, ide li rada se. Ne, on još. Ne, a doći, doći. Doći dok Milijana ovo iščita. Hajde, Milijana, čitaj dalje. Vjenčala se dva čovjeka. S kim? Jedan s drugim. A? Uzor čovjek čovjeka za ženu. Šta veliš, ja? Tako piše, džedo, evo ođe, evo. A imaju li djece? Ne piše to, mama. Bači te, no, bači. Vidi, baba, ide li rada sam, jadna. Evo ja ću. Pogle, gluve, babe, za majku Božu. Evo ja ću. Evo. Mišure! Važno je da je došla ona kastigulja Obrenova i to na svoje mjesto. Milijana! Evo nam je pravo u kuću, tako mi Boga. Samo nam još ona treba. Otkud ti je, ko za Boga? Spremio me Tajo kod vas. A gdje kod nas, da nisi pobrkala? Jesam, lijepa sam. On mi rekao da dođem i da mi nešto važno rečem. Jeko, šedi, šedi. Ne vodi ti, Milijana, vas da računa gdje će ko. Mlada je ona, šta je pali da stoji malo? Ajde ti, moja Jeko, ajde ti, moja Jeko, da te ne traže vazda po selu. Obren te sigurno poslao na drugu stranu. Ma nije poslao me ovdje kod vas. A što, kod nas, jadno? Čuo da po selu tražite pare na zam, pa me spremio da vi rečem, ako treba, on će vi dati svaki dinar. Oće, oće. E pa ne trebaju nam pare, Jeko, ne trebaju. Đavo vi u pare. Zafali Obrenu. Što se ponudio da nam da i reći mu da ne brine on mnogo o nama. Ima on dosta svojih muka i jada. Ima on sučin glavu razbijati. On meni tako rekao da vama tako rečem. E pa rekla si nam i fala ti. Jes, nema na čemu. Ajde, Jeko, i doviđenja. Idem ja. Ajde. Dobro onda. Idi. I pozdravi ga. Hoću, hoću. Ali samo Mišuru nešto da rečem, jel mogu? Milijana? Ajde, izređi nešto da ti rečem. Sjedi tu.
Ne može ona sad. Ajde, moja Jeko, ajde. Ajde i pozdravi obrenu. Hoću. Ajde. Ajde i doviđenja. Doviđenja. Čupoganog obrena. Nema kad. On mene pare na zajam. Neće o tome više se priče. Ništa. Čitaj, Mišure, dalje. Čitaj, Mišure. Evo piše da u Japan živi čovjek s 500 kila. Pa čita Bog. A što, majko? Lažu, eto što. Lažu, jebaj, otac. U mene nema 60, a u njega koliko reče da ima u njega? U njega ima 500, djede. Pa je li to Medijana čovjek ili vo? Piše djede da je čovjek. Koji crni čovjek. Nema druge, no su mu svu familiju vagali odjednom. A oklenti ove novine, bab. Zamotali su sovu prodavnicu u njeg. Oni to namjerno. Otiću ja do prodavnice, vidjet ću se ja s veselinom. Nećemo mene s ovo omotati u svakakav govn. Djedo, ću li još čitati? Hele, Milijana, ako hoćeš da me ubiješ. Kad bi mi neko, ne daj Bože, do kraja čito, ja ti zore dočekao ne bih. Hele, ide rado sa vide. O, jel, hvala Bogu, hvala Bogu. E, fino, fino. Pojtaj, rakune, pojtaj. Pojtaj, moj rakune. Pruži korak, sokole. Ej, po svojoj prilici ga je u kosav ljudski dočekao. Aj, treba, zaslužio sam. Kako sam ja pokojnog mu oca držao. Drugovali smo koliko smo jada prevalili, ja imam preko glave, Bog sam i zna. Gdje mi ga je? Ej, Rašo. Šta ti veli? Kad te vidi. Je li se obradovo što mu ja na zajam tražim? Veli li kad je za Miladina, evo odmah. Što je, šutiš, Radosave? Možda nije bio kod kuće? Ne da Vukosav na obraz ništa. A? Ne da ništa na obraz. Na moj? Ne da ni na tvoj. Na moj obraz ona pogan pare ne da. Ne da, Bogomi. Traži ovce u zalog. Za moj obraz traži ovce. Jes, Bogomi. Pi, nesoja. Pipu kare, pipogani. Da si ih donio, Radosave, svaku bih izbucao. Ja da od njega tražim na zajam. Ja od njega da tražim na zajam. Veli, ovako mi je rekao. Da će, veli, ali u zalog treba koja ovca. Da mu se da, da se došli juče. Znam ja takve, da ste došli juče. No mi, lijepo sam kapnu vode. Znači, pokazati onaj takulin koji je vazda prazan. Jes. Da. Slušajte, da mi je posla, svaku bih mu vrnuo. Svaku. A šta veli još ona pogan? A veli da ima jednoga čovjeka tamo u selo koji bi mu dao na zajam. Samo veli trebalo bi ostaviti nekoliko ovce u zalog. Veli taj na obraz ne dava. Znam ja toga čovjeka. To je veće govno no on što je. A koji je to čovjek za Boga? On isti. Eto koji. Isti, istovjetni. Obigrao ko kuće 5-6 puta, da izgleda ko da je bio neđe, vrne se vas u golu vodu, izvadi takulin pun para i kaže, na 100 grdnih jada mi je čovjek dao. I još mi je rekao, ako mi ne vratiš tad i tad, ja živo prodajem.
Ma nemoj. O, ko bi se toga sjetio? E, kome bi to naom palo? E, velika li je sreća što ja ne odog da ih zajmam. A što? Kako što, Radosave. A ja mu se, kad bi me odbio iz kuće, vrto ne bi što mu ne bi grkljan ušake donio. Ne da više ni Veselinu prodavnicu na obraz ništa. Ni on? Ne da. Ne da so na obraz? Tako mi je rekao. Ja čuj vam je. Od danas, od ove ulude, od ovog momenta, mi s njim ne zborimo. Vala, kako je počelo. Malo ćemo mi s kim razgovarat. Ajde, Radoso, što si zasio, ajde kreći. Da odanem zeru, tata, jedan daleko je u Kosovo. A ne pominji mi tu poganu kuću, ne pominji ga. Pišam se ja na njegove par. Vala si mi, Ladine, tunu pravu. On nikad ko insan založio nije. Jedino kad Đeko umre. Šta li snijeva? Šta li snijeva? Snijeva svaku noć da ga je neko pokro. Svaku noć. On će ostra izluđet. Ajde, Radosave, kreći, što si zabanio, po vas dan prekrstiš nogu pro noge. A pa, treba li ti zašto? Kako ne trebaš, ajde, Radosave, kako ne trebaš? Ajde, trči do petka da zajmiš. E, njega sam zadužio više no ikog do sreda. Jeli? A nemoj da ja idem, tata, bogoti, ja nijesam taličan nešto. Ajde, Radosave, ne zajmaš ih ti, no ja. Tvoje je samo da zajišteš i da ih doneseš. I mnogo mi ga pozdravi, mnogo mi ga pozdravi. Ali nemoj trajati. Dobro, no tata, još mu ni oni konop vrnuli nijesmo. E, pogledaj, Avetinje. E, moj, Radosave, da ti znaš šta je on i koliko mene dužan, ne bi takve priče pričao. No, aj kreći. Ma nemam ja, Bogo mi sreće sa tijem zajmanjem, tata, bolje da ti odiješ. Niko ih ljepše od tebe donijet ne umije. Aj polako, aj. Ali se brzo vrni. Ajde. E, pa dobro, moj aj. Dobri tata, evo, odog ja. Aj. E, moj Vukosave, Vukosave, mnogo si se ti vazdigo, ali srećemo se mi brku brk, trčat ćeš ti za mnom da mi ih zajmaš, ja ti jemac. Kako se ono onako rodi? Pogano i bez obraza i bez stida, za Boga. A ja sam li ti rekla, Milijana, za nju? Koliko puta sam ti rekla da paziš s kim ćeš da staneš? Jesam li? Vikala si, majko. Podalje od nje, moj Mišure. Miči se od đavola dokle se i od tebe nije počelo svašta po selu pričati. A šta ima o njoj da se priča, jo? Šta ima o njoj da se priča? Šuti tu. Svakaki su ljudi, Miladine. O mnogima se pričalo, Joko. Dobro je da o tebe nije. Jesi o mene, vala, u svoj vakat. Jesi o mene, ma i o tebe ponešto. Šuti, stite bilo. Pričalo se, Joko, o mnogima, pričalo koliko ja pamtim. Jelde Ljeposava? A? Jeste, tata. A sad sve poštema, sve s anđelima, sve na svoje mjesto. Evo i Vukosav pošten. Puno selo kopi ladi, ne zna se čiji je ko, svak na svakoga liči, kome god rečeš, tata, mala je greška. I sve pošteno, sve s anđelima i sve ko da Bog miluje. Ajde, samo ni ova Obrenova šćer,
E, da nje nije, ovakvog naroda bilo ne bi. Da nje nije, poštenje nam zemlja ne bi mogla držat. Aj, šutite tu, šutite. Eno vi popušavnik, on je zadužen za poštenje i dušu da laže, pa sjedite s njim. A Mišur bio s Jekom ili s vama, jednaku će pamet dobit. Eto. Jednaku, baba, taman jednaku. Oho, i tako i vako, ništa dobro naučiti neće. Onda neka sjedi samo s tobom. No s kim da sjedi na sa mnom, baba, no s kim? Dođi ti, Mišure moj, dođi, čikarice, moja mala. E, ti u ovu kuću nemaš s kim progovorit, no s jednom. Ne. Ali isto, sokole moj, podelje ti jedan Jeke. Ne znaš ti čija je to šćer. Dobro, djedo, no s njom neće nikog. Ona je vazda nesretnica sama. E, tu je ti, ništa ne moš pomoći. A što? A što ja ti to ne bi umio riječima objasniti. No, ali isto ti podalje od nje. Djedo, mene je nije žao. Pogled samo kako gleda. Ih, ko da i mene nije. Ona jedina sve što ima podijeli, a dobije bombon, ona amotrči. Podijeli, kako ne? Podijeli, bako, podijeli. I baba joj je sve sa svakim dijelila. Jes tako mi Boga, maj mene rijetko zapadalo. Bože ti mi, prosti. Oli ti kad ostarat, Miladine? Tebi je svaki kastig lijep. Pa, što je lijepo no kastig? Šta to pričaš pred ovim djetetom? Divno li nam šetuješ djecu, Miladine? Divno li razgovoriš djede, al alti godine? Hajde, šuti tu, baba, šuti tu. No dođi vamo da zabrkaš jednu kavu da ko ljudi popijemo. Aj. Petko! O, Petko! Ele! Ne čuje. Domaćine! Ozovi se, domaćine! Mora da nije kod kuće. Šta učinje crni Petko? Šta je ovo za Boga? Petko! Ele! Jesi li živ, Petko? Neka si ti meni došao, moj radosave. Ajde. Sjedi. A što stojiš? Ma kako da sjedem, brate mili? Mislio sam da si se zamako. Preće koći me pijele. Bio sam te ožalio. Milo mi je si danas živ. Nikad ti se ovako još obradovonije sam, nikad. Eto. A šta si činio gore, jadan brate? Znaš da si mi svaku dlaku na glavu podigo. E, ja tako svaki dan. Šta svaki dan? Svaki dan se ispeljem na onu gredu, pa visim. A što visiš, brate mili? Kaka te nevolja na to načera? Hoću grbu da ispravim. A? Hoću grbu da ispeglam. Pa visiš. Pa visim. A mene se čini da je blagovanja, a? Jel de? Evo, nekolike godine kako sam se ovoga sjetio, da sam ranije ispeglo bi je, a izravno bi je, evo koji sam. Pa i otac ti je imao grbu pele, a visio nije. Pa jes, kako nije, pa ti znaš kolika je njegova bila. Dva put veća, no moja. I ti sad svaki dan tako visiš. Po dva puta svaki dan. Po dva puta dok mi ruke ne opanu. Balja mi je sad.
jel de? Pa ja ovdje još ništa ne mogu da dobro vidim, nisu mi se oči privikle, znaš. A i mene se čini da je nešto malo manja. Pa jest, jest, mnogo manja nego što je bila, mnogo manja moj Radosave. Hej, još koja godina i gotovo. Da mi je ranije palo na pamet, ja bih ti sad bio ravan koštica. A i sad nije mnogo kasno. Nije kasno, nije kasno. E kako si me prepao, Bele, kako mi krv zaledi, kako mi kosu diže, brate mili. Rekao, evo taman sad kad nam treba, on se objasio. Po dva puta dnevno, moj Radosave, po dva puta, dok mi ruke ne upanu. Jedino će mi se malo ruke izdužiti, ali ne mari, ne mari. Što sam i trebao? Pa došao sam nešto da zajmim. Poslao me tata. A, tata, jeli, ako je za Miladina, traži što god hoćeš. On je mene valjao, svima mojima je valjao koliko do sad. Za njega je Pele, Bogom i za njega. A ma visiš li ti tako petko svaki dan kako te ja nađem sad, života ti to? Pa visim, rado se već to da ne visim, da nije zabranjeno. Ma ne ono, pitam, brate, pitam. Kako mi krv zaledi, brate mi. A tako se joksim neki dan prepo. Ja ne stio da mu se javim, a kad sam sišao, umalo on suma sišao nije. Neču da mu, Bogo mi. Jebe mu oca te i ja umalo suma svrnuo nije sam. A što mi treba na zajam? Trebaju nam pare. Pare? Pare, vala, da ti mnogo ne ukolišim, eto. Aha. E, Bogo mi sam ja mislio da mi neko čudo treba, kako si vikao ispred kuće. A kuj ćeš više čudo na pare što se? Daću vam i ga, daću vam i kako neću. E, baš ti fala, Pele, baš ti fala. E, ne znam. I mene tata, Bogo mi. Pođi, rado sam je dopetka. Uzdanica je to, uzdanica. E, Bogo mi, ne znam što da mi Miladin zaiste dao bih mu. A za kad vam trebaju? Za odma. Za odma? E, jes, vala, taman za odma. Za ovi minut. E, ne mogu vam ih odma dati. A što? Turio sam ih na banku. Pa može ih podići, petko. Ti dao, ti podigo. E, ne mogu. Ne mogu, Radosave, ne mogu. Oročio sam ih. Šta veliš to? Oročio sam ih. Ukročio fare. Oročio na godinu dana. Sad su zauzete za godinu dana. Aj, djavove, pozoba, aj. Kad prođe godina, eto vam ih. Pa činite s njima što mi je volja. A ko ti to za godinu dana podić ne da? Oni te rade u banku. Ču, oca im jebem njihova. Tvoje pare, a ne daju. A kako bi ti zajmili kad tvoje ne daju? E, ne daju, Radosave, zato što su oročene na godinu dana. Sad mi je sve jasno. Dobro, Petko, šta ćemo sad? I zove se ko žene može. Hvala ti taman kao da si ih dao. E, ako mi što drugo treba, tu sam. Znate, gdje mi je kuća, ova su vrata za vas, vazda otvorena. Odoh ja da malo visim. Ela, ela, visi ti, visi. Nama su svud vrata otvorena, nos izgleda svuđ pare okročene. Bože mi ti pomozi, ču ispravlja grbu. Peglaj se ti, Pele, peglaj. O, koliko mene, da nijesam poludio.
baba, ima li što u ovu čikaru? Tebe ni za što drugo Bog nije dao. Nije, Bogu mi. Pogle ovo. Milio je da gleda u čikaru, no iđe drugo. Da joj nije žao kave, nikad ništa ne bi radila, no bi dovije ka u nju blenula. Vidi, Mišure, ko doktor, samo joj onaj đavo na uši fali. Šta, Gata, se kako duhove priziva, što ovako dugo gleda, s kim se sašaptava i domunđava, crni đavo zna. Voli baba pričat iz nje. Ona se izgleda sa ovom šoljicom zavadila. Priča ili ne, hoće da zna, a moli pričat? Eve, Miladine, stoji dobitak. Stanu ona na sred kuće. Hvala ti na muštuluku. Kako muštuluku? Čukako, pa mi nikad ništa ni od koga dobili nijesmo, onako iste tvoje čikare. Evo, stoji dobitak. Ojanjiće se ovce. Slušaj, oko, kad bi se tvoje priče ostvarile, mi bi imali 5 sela u svojinu. Još nikad nijesi prevrnula čikaru, a da nam zlato iz nje ne ispadne. Ebe, na sred šolje. Ovo dobitak. Iši čora. Ovo dobitak je ovo. E, ako je ovo dobitak, onda sam ja prepelica. Jespo. No vidi ti, ljepo sam, je li to dobitak? Vidim, džede. Evo ga, posred kuće. I ti veliš da je to dobitak, ljepo sam? Jeste, džede. Jebem oca, ko sad znam koja je od vas dvije avetnije. Oblje Bogom i dok se s tobom pregonimo. Oh. Ebe, stoji dobitak. A je li taj dobitak osamljen? Ebe, si nešto raznizan. Rasuci nešto. E, rasut, Bogomi. Neki ti teret na glavu. Te, gdje? Na glavu, Miladine. No, Mišuro, vidi, kakav je to teret na glavu, ja ga ne osjećam. Djeto, što te neki čovjek ogovara? E, da me ogovara, ogovara. I to Vuk Kosav trči od kuće do kuće i svako me priča kako smo dolazili kod njega na zajem. A, može biti. Nije da može biti, nego je tako, jok, tako je. Eve su ti neke grdne brige spopanule. Nadodaj. Grdni nam trošak u kuću. Evo nam bolest leži. Laže, zakopavaj. A ti si, Miladine, nešto žuv. Ko vosak si? Pa te lijepo niđe nema. Izgubio si se. A zeme to nema, Joko. U čikaru? No mi jam. Ode dobitak, Joko. Šta učinjek, cijeloga života me zajebavaš sa dobitkom. I još veli kako sam žut. Jesi žut. Joko. Puno ćeš mi znaš gdje da se zarumenim. Ne, izgubio se ja, jeli, izgubio se. Ama u čikaru. E, moj Mišure, ona ništa ne priča iz čikare, sve čita s moga lica, sve. I da se zna, od danas je zabranjeno u ovu kuću valetati. Nemoj, Miladine. Neka. Gledaj u nebo broj zvijezde, ali u čikaru više nikako. Jesi li me čuli? Jesam, no to je mene razonoda. Razonoda? Pa što ne nađeš nekoga drugoga za razonodu, no vas vijek mene. Ej. Ela vala kako hoćeš. No, Mišure, vidi ide li on i radosan. Sad.
Ta je Petko moja uzdanica, nad moj. Vas da sam ga u lezeru čuva. On mi je, za ne daj Bože, on mi je za, usan se ne snilo. On mi je za vaki slučaj. Ide? Ne on još, djedo. Ne, doće, doće. Da ste iz tih čikara pomenuli onu ticu. Kaka tica, moj tata, bio golub, pa je odletio. Nema ga više u čikaru. A mnogo mi je milo bilo, majko, kad obrnem čikaru, a unutra stoji miš. Kome zboriš, lijepo, Sava? Sad ga više nema. Odletio. Eve ga, tata. Za veliko čudo, ovog puta nije mnogo trajao. Neko se čudo desilo. Boga radosalo. Evo ga, Bogomi. A sokol, sokol. Šta mi čini Petko, moj radosalo? Šta mi čini Pele, dobri i pošteni? Vi si. Nađo ga kako visi. Ma šta veliš, nešto nečog dobro. Ispravlja grbu. Ma da ti to mene ovako raš, ne? Majko, kad danas šenuo nijesam, ko znao ću nikad. Ja uđem u kuću, a on visi. Glasa o sebe ne dava. Ama šta je bilo za Boga? Obljesio se Petko. Da ti nije Radosave ni dao Bog. Eto je, tata, Bogom i obljesio se. Pa kad me viđe, siđe da vidi šta mi treba. Ma šta veliš, đavole? Rajo. Rajo, ajde, lezi malo. Lezi malo, odmori se, Rajo. Čekaj, tata, odmori. Pa neko je bilo. Ajde, sine, moj. Čekaj, odmori. Odmori se, malo. Ajde, sine, moj. Ajde, potom. Majko, on se svaki dan po dva puta vješa. Tako veli on. Ajde, ajde, lezi. Radosave. Radosave, da ti nijesi pio. Ne, Bogomi. A da nijesi prošao kraj kuće Maričine. Ne, Bogomi. Da te nije urekla. No, lijepo sada, no malo cukra i vode. Da. Da me je preseklo. No, što me gledaš, pojitaj, pojitaj. Reci mi, Radosave, je li Petko živ ili nije, hoće to da znam. Živ je, tata, a ja mislio da nije. A jesi li ga ti savješala skinuo? Ne, ja, Bogomi. Ne. Ne, sam jesi išao. No, da. Daj, založi malo cukra. Založi, ovo će ti dobro činiti. Ajde, rašaš, aj tako. A pini malo vode, pini. Pini, tako. Ma šta? Pini. A, da. Pini, moj raš. Drži, hoći još? Ne, majko, dostaj. Da bi je samo znati kako je u onome mraku vidjet čovjeka da visi, majko moja. Znači, Petko je živ. Jes kako nije, tata. Stio, znači, siroma sebe živo da prekrati. A nije, majko, noće da se ispravi. Samo ga je strah da mu se ruke ne istegnu. Šta? Lezi, Radosave. Ako ti što razumijem, znam ja duperčinu. A šta veli on, ja da zvone pare? Veli, daću. Daći? Znao sam.
Znao sam pogund. Da ću, veli, no ne mogu odmah. Za godinu dana, a prije veli ne mogu. A što ne može? Okročio mu ih neko na banku, tata. Pa ba ih sad ne da. Bogo mi mu nije dobro. Nije, nije. O, vidim ja, vidim ja, Majko, a kad sam ga vidio kako visi... Počini ti, sine moj, dobri, počini. Ajde, počini. Ajde, Rašo, ajde. Počini, tako, zažmuri malo da odmoriš, zažmuri. Vjerujemo ti mi sve to, sve ti mi vjerujemo. Visi pa visi, šta ćemo sad? Objesio se, pa živ. To ti je tako? Samo ti odmaraj, odmaraj, moj. Čekaj, pa nijesam ja umoran, tako. Ali ja sam umoran, sve što? Šuti, mora. Pa počin. Šuti. A neko mu pare ukročio. Ukročio, ali naći ćemo ga. Naći ćemo ga, Radosavi, samo se ti odmori. Zamisli, majko. Dao ih na banku, pa mu ih sad podići ne daju. Može li to biti? Evo, ne zna. Ne zna. A pita me... Je li grba Zerumanja? Šuti, Rašo, šuti, Rašo. Odpočini malo, hajde, hajde, počini malo, hajde. Majko. Ne. A nije mu grba ni malo manja, života mi mogu, a nije mu manja. Ajde, ajde, ajde. Kudi ga pušti ih samo. Joj, Viko je da je umoran, Viko. Ma ko umoran, ma nije mene ništa. Lezi, lezi. Lezi ti, ba lezi u kuće. Rašu, kuće. Sabrao sam se ja sad, majko. Ali kad sam ga vidio kako visi, umalo, umalo, vrla, pamet ostavio nijesam. Umalo osjedio nijesam. No, baba, no, baba, skojmo jednu jaku kavu da se porne. Pojta, pojta, baba. Jaka ne. Pojta. Rale. Pa... Koja sam ja? Što koja sam? Ne zajebavaj me ti, ne pozvali, čuješ li? Dosad je što sam danas vidio, Jana, čuš koja sam? Prepoznao me, blagoš mene. Kako te prepoznati neću, jesi navjetno ti. Moj rado sad je, a ti veliš, baš sad mu... Pare okročila. Ne, zamisli, molim, te zamisli. Da, da, hoće to, Radosave, u ovo zadnje vrijeme, hoće, kuvaš i tu kao babo. Kuvam, kuvam. Sve sam se do ovdje krstio, da me ko sreo, pomislio li da sam sišao s uma. A i mene se najprije učinilo da sam tamo sišao s uma. Ne, daj Bože. Pa šta danas vidje, 20 puta sam se vrtao. Evekave. Daj, majko. Uzmi Rašo. Ja. Ajde, uzmi ti. Ti. Ajde, blagoš meni. Da. Ajde. Sve sam, majko, do ovdje, Viko, Ana te mate bilo. Pini, a ja ću poći dok... Moj Rašo. Ja. Ja ću poći da je. Tako. Je svašta li u ovo naše selo ima ljudi, moj prosto da čovjek ne vjeruje. A ja ću do petka poći. Moj Rašo. Jel ti bolje, Rašo? Jel ti malo bolje? Pa nije li bilo loše, majko? Moj Rašo. Hoće li petko dat par? Veli da hoće. Sve mi se čini da se vi nijeste nešto razumjeli, a? Pa i nijesmo, Bog zna kako se razumjeli. Ja nijesam stio mnogo da ga pitam. A ja ću ga pripitati, ja ću ga pripitati. Hoću. Svega mi lijepo sam ti u mene nešto blene, jeste man kada sam iz mrtvih ustao. A šta ti je, Jana? A milo mi što si se povrnuo. Mašala. Mašala, mašala, Moj Rašo. Samo slušaj, Radosave. Moj Radosave, ovo što si danas vidio, nemoj niđe pričat. Niđe. Jesi li me čuo? Jesam čuo, sad je tako. Tako je svijeta, mi ti se vjerujem, sve. Ali narod, znaš kakav je narod, može da te na ruglo digne. A što na ruglo, tata? Eto tako. Istina je to. A ti imaš djecu, Radosave. Narod kao narod.
Pa dobro, onda ja neću nikome pričati. Ne. Treba sutra radu sa ove ženi sina, ćeru dana. Treba Bogom ili. Naravno ću da pridoda, to. A šta da pridoda? A ti, znaš. A šta je vama danas? Ma nije sa ženu, oba, nije oka. Da, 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 da. Nije sa ženu. Da, nije sa ženu. Ne, Tako je. Kad ustaneš, onda ćemo se dogovoriti kući će. Ajde. Mene se ne spava sa... Ajde, odspava. Ma ti to ne vidiš, jel? Samo malo se odmoriš. Ajde, pomozite da se svuče. Da se odmoriš, lijepo. Ajde, a skini. Ja odam do petka, a ti kad odmoriš... U školu. Če reče da idem ja? Ko sve te zada, Radosave? Vaka te da naučiš kako se na njemačkom reče dobrojutro. Za ovare da znaš tamo iskat vode. Za ovare, Bogno mi dobro veriš. Dokler ja njemački naučim... Ja posak sina. U školu uči, pa sad umislu njega ja moram da učim, kuku me. Zapećeš ti, Raš, zapećeš, znam ja. E, dok ne nabavimo pare, tata. Naučit ću ja njemački, ne boj se, bolje novi naš jezik. Ja to neću ti, dopusti da mi se obraz crveni ko vas od tebe. Ajde, lako ti noć, spavaj malo. E, laka ti bilo, Roše, ja.